koliko sam bio tamo. Tako da, nisam taj da se opterećujem, znaš, pošto imam iza sebe različito iskustvo, znaš, onako, naravno sam probao alkohol i cigare i tu još, eto, neke stvari, te toksinske, ali, jednostavno mi, ne trebaju mi više, bar i za sada tako, no, nikad ne reci nikad. Ne trebamo se siliti u životu, nego jednostavno tako se odnosim prema sebi, prema svom organizmu i telu, jer ono kao, mislim da sam zaslužio što bolji život, isto tako i moj organizam, ono kao, što zdravije unos, tako da, ono kao, baš imam, ono kao, pazim na sve to, kao, i nije mi teško da tu ja izmiksam, to jest, uzmem s vremena na vreme u toku dana neke tinkture ili neki natrijum askorbat ili, ne znam, čajevi su imao dosadni, ali popijem poneki put neki čaj i šta već treba, ne znam. A ljudima su jako neshvatljive te duhovne promene, jer duh nije sneg, pa da mi njega oblikujemo u grudvu, imamo nešto definisano. Šta se desilo kada si prvi put probao i Bogu? U koje stanje te dovede? Uopšte, kakav je sam ritual? Jer... Pa sam proces svega toga je ovako... jako čudno stanje, ti recimo ležiš u ležaljci ili krevetu i i sad, aj kao ja malo da sednem, znaš, onako, i ti onako iz ležaćeg položaja ustaneš malo da sedneš, kao, a ne, ovo neće ići, moram ja da legnem, znaš, i Boga je stvarno specifična, kad si u tom procesu iboga, tebi se jednostavno samo leži, znaš. I, eventualno, kad moraš da ideš do WC-a, ti odeš do WC-a ili uz nečiju pomoć ili sam, znaš, jer izgubi se malo motorike. I, neki procenat motorike se izgubi, tako da ti onako malo kao pridržava se za zidove do WC-a, kad već moraš do WC-a, imaš koficu pored sebe isto za poraćaj, to su sasvim normalne stvari u tim ekstremnim seansama biljnim. I, tako da se dešavaju isto neke vizije, ne tako, uglavnom ne tako lepe kao na ayahuasca. Ayahuasca je stvarno kraljica seansi sa svojim lepim vizijama i uvidima, naravno, i ostalim stvarima koje donosi sa sobom, gde ti pomaže da ti u suštini negde iznađeš neke informacije za koje si spreman, bukvalno iz sebe, jer mi smo deo univerzuma i ceo univerzum je u nama. Dakle, mi sve informacije univerzuma imamo u nama, u našoj DNK. I, naravno, mislim, možda ne sve, ali dosta toga i vučemo u našem zapisu DNK razna ta iskustva, kao što kažem, ono kao ranije sam pomenuo, ja sam prošao jedan put od beton lige do svetskog prvenstva i to je neuništivo, to stoji negde u meni i može se ponavljati ili nasuprot tome, možda ću u sledećem životu da izaberem da budem neki tamo neuspešan, totalno sportista, pa da vidimo da steknem tako neko iskustvo, znaš.